Ćao. Gde ste, bre? Ćao. Dobro večer. Pa mi je rekao, nije valjda, bre, da ćete vi da dođe. Kuka, ozbiljim se, nemoj da se smeješ. Šerna? Zele, pomeri se, zele. Dobro veče. Reče. Ajde samo zastavite ovdje lepo da vas slikamo, da ne možemo da vas jurimo, da, ajde, da bude lepe fotke. Hvala ti, hvala ti. Doreče. Možete ovdje staviti. Možemo samo jednu ovdje da napravimo fotku lepu. Dobro. Dobro. Lepo se provedite. Dobro veče. Od sada takav styling i u ministarstvu, molim vas, ministarka. Ne može baš u ministarstvu takav styling. Ovo je posebno večer. Hvala. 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 Kako ćemo, gdje ćemo da se... Pa ja bi mlade u sredinu, a mama i tata sa strane, ako može i... Kako mislite mlade u sredinu? Pa, u sredinu, e. E, to. E, fenomenalno. Super, odlično. Hvala, više vas ne bi zadržavali. Imate. Dobro večer, omladino, kako ste? Borbeno. Jeste spremni za žurku? Je, može samo ovdje jednu sliku da napravim. Može, može. Hoćeš i ovako? Ma može i bez toga i sa tim, sve jedno. Hvala. Izvinjavamo se, izvinjonjo. Gde si, deki? Sve dobro? Jesmo. Ajde, stanite tu da vas slikamo, vas dvoje da slikamo tu, lepo je. Još jedno pogled ka meni. Hvala. Možeš. Zdravo. Ajde, ajde, samo još jednom, ajde. Dobro večer. Ajde, stajite ovdje, ne pravimo reklamu, Octopod, Travelu. Ajde.